Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za četvrtak, 8. oktobar. U četvrtak nas očekuje oblačno i dosta svežije, nestabilno vreme uz mogućnost pojave kiše, uglavnom ujutru i tokom prepodneva. U popodnevnim časovima razvedravanje i prestanak padavina. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kretaće se od minimalnih 9 do maksimalnih 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. Aprećijat spektatori, kad tad vremenska prognoza de televizija Braničevo de žoj, uopt, oktobar. Žojnija šćapte mera kore džiminjaca ku ploje, šan uverjala prsta toate dz. Da sara, fr de ploje. Temperatura manje dz osafije de la mei mika nuao, pa na la mei mare, patru spraše grade. Acka tad vremenska prognoza de televizija Braničevo, mulcumesk!